Da probamo sada da uključimo doktora Milanka Šeklara, virusologa i mikrobiologa. Malo pre smo doktore probali, pa nam internet baš nije bio od pomoći. Nadam se da će sada to bolje funkcionisati. Ajde ovako, dakle, svaki treći novozaraženi kažu da je inficiran britanskim sojem koronavirusa koji dovodi do bržeg širenja zaraze. Šta vi kažete? A nemam ja šta da kažem, ja sam to isto pročitao kao i vi, imam isto taj podatak iz istog izvora kao i vi. To je relativno mali broj uzoraka, ali ne sumnjam obzirom na situaciju u regionu da se to isto dešava i kod nas. Jednostavno, za tu nijansu što je on lakše prenosiv i brže se širi, on jednostavno pobeđuje ostale mutirane oblike, odnosno ostale varijante tog virusa i onda on jednostavno ima tu evolutivnu prednost da pre stigne da zarazi veći broj ljudi u kratkom periodu i onda on jednostavno nadvladava ostale. Brže se razmnoži i brže nekog inficira. Ali ne mislim da je to suština problema. To što je 30% se pojavio. Pa suština problema je više u tome, pazite, iste preventivne mere koje treba da preduzimate za, ajde da kažem tu, standardnu koronu, iste mere vam važi za ovo. Iste mere isprečavaju. A nemate težu kliničku sliku, nemate daleko bilo veću smrtnost, samim tim niste ništa više ugroženi činjenicom da ste se inficirali britanskim sojem, a ne nekim drugim. Znači, to vama ne utiče ništa bitno, kao što vam ne utiče bitno ni na zaštitu vakcine. To su mnogo dve važne stvari. Vakcine koje se trenutno daju, deluju i štite od tog soja. To je prva stvar koja je bitna. Druga stvar koja je bitna je da nema veće smrtnosti i teže kliničke slike. I treća stvar koja je bitna, iste stvari koje treba da preduzimate protiv obične korone, da je nazovem obična, važi i za britanski soj. Prema tome, znate šta, mnogo se daju sada imena tim sojima i pojavljuje se mnogo sojeva na koje naučnici obraćaju pažnju, ali mislim da je to previše za javnost, zatrpavati ih i opterećivati tim stvarima koje za sada ne izlaze iz nekog standarda i onoga što nam se već desilo. Znači, zašto bi sad vi znali da južnoafrički izabra... Ja se uvek čudim ko daje imena tim sojevima, to me uvek oduševljava. Da vam kažem, mi smo se toliko preopteretili sa stvarima koje i baratamo sa nekim nazivima ovde, a ja mislim da većina nas ne zna uopšte o čemu priča, tako da to se apsolutno slažem sa vama. Ali ono što mi nije jasno jeste to da ljudi kažu pa nosi masku, ne skida masku nikada, ni u prevozu, ni u prodavnici, zarazio sam se. Recite mi, jel ovde ni maska ne pomaže? Možda zato treba da znamo za te druge sojeve. Pričali smo jedno vreme, čak je u Austriji uvedeno da mora da se nose one maske N95, da ne treba više da se nose one obične medicinske maske, zato što je visoko zarazan novi soj. Da li negde grešimo? Nigde se tu ne greši. Maska, bilo koja, ne može sad maska štiti jednog soja ili varijante korone, a ne štiti od drugog. To su sad već, neću da kažem budalaština, ali to nema nikakve veze. Da vam kažem, maska štiti, ali maska štiti najviše kada nose svi. Cela poenta je da ako vi zaraženi ne nosi masku, a vi nosite masku i sedite sa tom osobom i razgovarate, šanse da se vi zarazite od nje su 20%, smanjuje se šansa nošenjem maske sa vaše strane samo 20%. Ako on nosi masku kao zaražen, a vi ne nosite, šanse da se vi zarazite su manje 80%. Ako obe nosite masku i zaraženi i zdravi, onda je šansa da se vi zarazite od te osobe samo 1%. Razumete, taj koji je nosio masku nosto pa se zarazio, jeste, ali ulazi u prostorije gde niko drugi nije nosio masku, a možda je bio zarazan. I onda je verovatnoća se on zarazi samo za petinu manja nego da uopšte nije nosio masku. Razumete me? Razumem vas. Da vam kažem... Apsolutno vas razumem, da. Zato ne treba odmah, evo, on je nosio masku, to nema veze, ne treba se nosi maska. To je... A šta onda treba da nosim? Jel treba...
skafander ili ronilačko delo možda. Treba da se nosi maska posle druge doze vakcine. Koleginica, cenjena vam je odgovorila već na to pitanje. Pa dobro, ali pa niste vi isto što i koleginice. Ja hoću čujem i vaše mišljenje. Moje mišljenje je da je potpuno individualno, evo moje iskustvo. Ajde. Kada vakcinišete životinje, recimo živinu, piliće, vakcinišete protiv korone, vakcinišete piliće koji su svi iste starosti, znači u dan su iste starosti, svi su se izlegli na inkubatoru istog dana, je 10.000. I oni su jeli istu hranu, pili su istu vodu, žive u istoj farmi gde je ista temperatura, svetlost, ventilacija, vakcinišete istom vakcinom i kada kontrolišete uticaj te vakcine posle nekoliko nedelja, dobijate vrlo različite rezultate. Dobijate 60-70% vrednosti koje su očekivane, ali dobijate 10% koji imaju daleko viši imunitet nego što biste očekivali i dobijete 10% koji ima jako nizak imunitet i još nije počeo da se stvara. A to kontrolišete posle 3 nedelje. Šta hoću da kažem? Čak i ovde gde je sve isto, organizam, svako to pili ima različitu tatu i mamu. Dobro, možda je tata isto, mame su različite, zato što jedan tata ide na 12 koka. Ali da vam kažem, zamislite sad kod roditelj, kod ljudi. Vi imate prvo ljude koji se razlikuju u starosti po nekoliko decenija. Vi imate ljude koji su totalno drugačijim životom živeli. Neki su pili, neki su pušili, neki su jeli zdravu hranu, neki su jeli samo hamburgere. Neki su na nadmorskoj visini od 1000 metra disali čist vazduh, neki su disali, imaju potpuno različite stvari, različitu vodu, kvalitet vode su pili, žive u različitim stanovima, kućama, različitom ambijentu, oni imaju različite roditelje. Zamislite koliko je tu složeno da vi procenite kako će koji organizam i kojom brzinom i koji nivo imuniteta da stvori. Zato one napomene, brzini stvaranja, važe generalno. Znači, jel treba to da proveravamo? Jel treba to da proveravamo? Pa to je suludo. Ako bi krenuli svi da proveravamo vakcinisani posle prve, posle druge, pa to su 1,5 milion analiza koje bi trebalo sad neko da uradi. Zašto da zatrpavamo sa toliko analiza, pobogu, kad imaju mnogo važnija posla? Znači, ja to tako gledam. Dobro. Znači, shvatite, što duže vremena prođe od druge doze, vi ste sve zaštićeni, to je generalno pravilo. Dobro, a znate da su nam rekli ispod dve nedelje da ne očekujemo i da se štitimo, to nam je jasno. Jasno. E pa to radite i ništa drugo ne treba da radite. Dobro, da li je tačno, govorilo se da onaj ko ima antitela dok još nije bilo vakcine, treba da bude u kontaktu sa zaraženima, jer mu se onda njegov imunitet pojačava u odbrani od korone i njemu rastu antitela. Jeste to čuli? Ajde, možete mi ponoviti još jedan put tu interesantnu tezu? Znači, to nije moja teza. To svi pričaju da ako imate antitela, treba da budete u kontaktu sa zaraženima i da onda vaš organizam proizvodi još veću količinu antitela, odnosno da vam broj antitela raste. Znate šta, to me podseća kao ako ste vi vatrogasac i imate zaštitnu opremu, treba da se igrate sa benzinom i polivate da vidite, vi ste ipak vatrogasac i zaštićeni ste. Pa ne, to je znači izazivanje sudbine, to je bez veze. Prvo, koji nivo antitela? Drugo, kako vi možete da znate koliko ćete virusa dobiti? Pa razumem vas ja, ali nije isto koji nivo antitela imate. Drugo, da ne zaboravite, nisu samo antitela zaštita. Ona se najlakše mere, pa po tome procenjujemo da li je neko zaštićeniji, manji ili više. Vi imate celo imunitet koji je mnogo komplikovanije da se analizira, a koji je u slučaju virusnih infekcija možda i važniji od antitela i vrlo bitan. Zato što on direktno napada virus. Znači, prvo ta stvar. A druga stvar, da li ste znali da iako ste vakcinisani, iako ste stvorili vrhunski imunitet, iako imate najviši mogući titar antitela koji može da se proizvede. Dobro. Da li znate da za vas postoji, to znači da se vi nećete zaraziti, tako? Tako je. Ali da li znate,
Da li to znači da ja vama sada dam koncentraciju virusa koji ima 10.000 virusnih čestica ili 100.000 virusnih čestica i naprskam vam u lice? Jel mislite da neće se zaraziti? Pa ja mislim... Hoću da vam kažem ovo... Pa hoću da vam kažem da vaša zaštita deluje do određene količine virusa. Ako vakcinisani mislite da možete da se ljubite sa čovekom na respiratoru i da sedite pored njega, spavate bez maske i da ste apsolutno zaštićeni, varate se. Tako rizikujete da vaš imunni sistem ipak ne može da odgovori na tu količinu virusa koji primi odjedno. Jer ako vi primite milion čestica virusa odjedno, za nekoliko sati to je milijarda, 100 milijardi. Vaš organizam to ne može da izdrži, je mnogo velika količina. Dobro, ali da li mogu, sad ste vi napravili ekstremno poređenje, da li mogu da sedim sa nekim ko ima koronu i da bude mirna? I da mi rastu antitela, pošto ojačavam organizam. Ne može, ja vam kažem, a kako ćete vi to da odlučite da ćete da udahnete 100 čestice ili 1000 ili 10.000? Samo mi to objasnite. Pa bit ću na metar i po, recimo, udaljenosti. A i to će da vam garantuje da će da bude 100, a ne 1000, jel? Pa hoće. Kako ne? Garantuje mi da je manje nego da smo blizu, jel tako? Da, ali nemoj da se igrate. Ja vam preporučujem da to ne radi. Dobro, pitam vas zato što mi se čini da mnogo puta smo čuli upravo to, te priče, da ljudima raste nivo antitela, onima koji su preležali koronu zato što su se izlagali kontaktu sa obolelima. Ja pitam, nisam izmislila. Ja sam puno puta rekao i stojim iza toga. Vi treba da se maksimalno štitite zaštitnim sredstvima, maskama, distancom, izbjegavanjem gužve, da ne biste dobili i primili infektivnu dozu. To je ona minimalna količina virusa koja je potrebna da bi vas zarazila. Kada pričamo o koroni, to je negde od 500 do 1000 virusnih čestica. I kako ta količina može da se... Ako primite tu količinu virusa, vi ćete se sigurno razboleti. To se zove infektivna doza. Ali ako primate subinfektivne doze, a to su doze koje su daleko manje, lupam, 50, 100 virusnih čestica, onda će vaš organizam uspeti da suprimira i ne dozvoli da se razbolite. Razumem, ali samo mi recite kako sad ja da to izmerim? Mislim, ne ja, bilo ko od nas. Kad se prima 50 do 100 čestica, kad se prima 1000? Pa ja sam vam vrlo duhovito na to odgovorio svima. Vaše da se štitite maksimalno, da se ne inficirate, a prokužavanje vam ne gine. Jer ćete sigurno da napravite negde grešku i unećete neke male količine, jer ni maska ne štiti 100% od udisa. Vi ćete uneti neke količine, ali mnogo manje koje neće da dozvoli da se razbolite. Znači, vi se štitite maksimalno da se ne inficirate, a prokužavanje vam je zagarantovano. E, baš ste me utešili ste nas sve baš sad. Hvala vam mnogo. Nije moje da vas tešim. Nego da nas plašite, jel? Dobro, kojom onda vakcinom... Ne, moje da vam kažem da se vakcin... Dobro, kojom vakcinom da se vakcinišemo, a da najbrže steknemo imunitet? A da najbrže? Da. Ono što da imamo naša iskustva, naših laboratorija, a nekako najviše volim da verujem kada imamo iskustva iz prve ruke u našoj zemlji, znači najbrže se stvaraju imunitet, najbrže se stvara imunitet posle Pfizerove vakcine. Znači, najbrže se postiže taj nivo zaštite. Ali, odmah da vam napomenem, nemojte se samo baviti brzinom. Pfizer isto ima i najviše vakcinalnih reakcija, baš zbog te brzine. Znači, najčešće ljudi dobiju i temperaturu, i viša, i budu slomljeni, i malaksali. To za zdravog čoveka nije ništa problem. Mi treba da primimo. Dobro, a koliko puta ste čuli da je neko posle druge doze vakcine kašljao, imao temperaturu, cureo mu nos, osjećao se kao da ima koronu? Kako da ne? Kako da ne? Ja lično, ljudi koji su se vakcinisali iz moje institucije gde radim, niko to nije doživio. Kao i masa ljudi koji su me pitali da li da se vakcinišu, koji se vakcinišu, ja nikad nisam ni jedan dobio povratno da je imao bilo kakve reakcije, odnosno da je se zarazio. Ali dobio brdo isto informacije, tako kao što ste vi rekli, pa su ljudi, ipak je to period od 5 nedelja
mini. Znači, gledamo prve vakcine, pa za tri nedelje druga i ove dve, to je pet nedelje. Da. Pet nedelje je predugačak period i ljudi počnu da razmišljaju, pa prošlo je već toliko dana, pa prošlo je tri nedelje, šta sa, pa ja primio i drugu. I na taj način dovode sebe u zabludu da su zaštićeni. On jeste, mnogo će dobiti blažu sliku, čak i sa tom, da kažem, skraćenom i umanjenom zaštitom, koja nije kompletno formirana. I ako se razvoli, bit će to mnogo blaže. Što je rekla malo pre koleginica, neće biti životno ugrožen. Razumem. Ali, za kraj mi recite... Za kraj mi recite samo, dakle, ako imamo više od pola miliona ljudi koji su revakcinisani, imamo stvarno veliki broj vakcinisanih ljudi u Srbiji. Kojim tempom, ako budemo u narednom periodu se vakcinisali, ćemo moći malo da odahnemo? Da vam kažem, znači, pola miliona ljudi je kompletan vakcinalni tretman odradio, ali nije kod prošlo onih dve, tri nedelje od druge. Jeste. A to je, otprilike, po nekoj gruboj proceni moje, to je 10% od onog što treba da se vakciniše. Ajde, kažemo da ima 7 miliona Srbija, da 2 miliona su mladi. Ne znam, tako, ali evo, da pretpostavimo da su one kategorije koje nisu prioritet za vakcinaciju. Neka je to 5 miliona koje treba se vakciniše, 500.000, 10% toga. Znači, vama treba da pređete polovinu, minimalno, od onoga što je jako osetio na infekciju i daleko bilo može da dobije težak oblik ili da bude životno ugrožen, mora da se pređe bar polovina da bismo govorili o nekoj dobroj. Pa evo vam Izrael kao primjer. Oni su radili oko 40% nacije i tek na 40% je počeo da opada broj novozaraženih dnevnih. Oni su imali istu situaciju od prilike u kojoj se mi sad nalazimo. Da su vakcinisali ljude vrlo organizovano u ogromnoj cifri, a u isto vreme im rastu broj novozaraženih. Dobro, znači hoćete da kažete da to ne treba ni da nas brine, ni da nas iznenađuje. Imamo najnoviju vest. Ne, nego... Ne? Da li Izrael je bio zaključan? Znači sve vreme vakcinišu, ali su zaključali, sprečavali kontakte i sve ostalo da bi tu pošast zaustavili, da im ne bi propala masovna vakcinacija. Dobro, vi hoćete znači, da kažete da bi trebalo uvesti i lockdown u Srbiji, jel? To ste rekli sad. Apsolutno se slažem i podržavam sve mere koje predlaže ili koje će predložiti i ako boga usvojiti onaj ostatak što ne znam kako se zove, ima medicinski, kako se zove onaj drugi, ne znam. E pa on je sad ekonomski, bio je politički, sad je ekonomski, da. Ne medicinski. A, sad se zove ekonomski. Ekonomski. E, to ćemo da vidimo da će da pobede para ili život. Tako to gledate, jel? Para ili život. Ja to tako vidim. Ja... Od prike kao kada se neko pljačka. Kako? Ajde, napravite mi to duhovito poređenje za kraj, molim vas. Baš a kada uzme neko u banku i ponese pištolj, on kaže para ili život. A na to mislite, dobro. Evropska agencija za lekove počela ekspertizu ruske vakcine Sputnik V i to je najnovija vest koja je upravo stigla. Ovo je pretpostavljan za vas dobra vest, jel da? Da vam kažem, sve vakcine koje su kvalitetne treba da se koriste što masovnije, jer nijedna od kompanija koje proizvode trenutno registrovane vakcine koje se koriste u svetu, nema te kapacitete da može sama da podmiri velike potrebe. Tako je. Potrebno je još kompanija da se pojave i to je svakako dobra vest, a Sputnik je o samom početku govorio odlično, vakcina vrhunskog kvaliteta. Koju ste vi primili? Ja sam hteo da primim rusku, ali... U tom trenutku imala samo kineska i primio sam nju. Šta da radim? Pa kako što tako šta da radim? Kao da baš i niste dobro prošli. Pa zato što sam ja, znajući da Ruska za nijansu stvara brže imunitet, da je eksperimentalno dokazano da će biti vrlo dugotrajan, a te podatke nisam imao u tom trenutku za kinesku, sada vidim da i kod nje će biti dugotrajan, to je s jedne strane. S druge strane, kineska vakcina je mnogo više otporna na mutacije. Zato što je cela virusna čestica u vakcini, ta imunitet se stvara sporije, je nešto niži od ostalih vakcina, ali je sasvim dovoljno da zaštiti. A ono što je dobro, on se ne bazira samo na jednom delu virusa. I ne proizvodi se zaštita samo za taj deo virusa, a to je onaj šiljak koji svi smo zapamtili kako izgleda, kad ilustrujemo kako izgleda korona kao onaj čičak. E, sve vakcine ostale se baziraju da proizvode zaštitu za čičak, da se virus ne veže za ćeliju.
a kineska se bazira da proizvodi i za taj deo koje i za čičak i veš čičak. I za čičak i za ono u čičku i za površinu onu čička i za ruke i za noge, što bi se rekao. Čekajte, ja sad kad već tako pričam... Ja ovo znam, ali ovo ne treba. Dobro, znači, taj čičak ako se promeni, dobro, onda ta vakcina može daleko, ako se mnogo promeni kod virusa, onda možda se desi da zaštita naša ne radi. A hoću da kažem da kod kineske postoji još tri vrste antitela koja ona izaziva da se stvaraju i onda ako ne može da ga uhvati za taj šiljak, uhvati će ga za ruke i noge, za one druge delove. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala što ste nam tako plastično, kako se to kaže, žargonski sve objasnili. Pa moram da bi vam bilo jasno. Pa, apsolutno, da. I hvala vam na tome, zato što vaše kolege se služe terminologijom koju mi ne razumemo i čini mi se da smo onda posle raznih gostovanja po televizijama u nedoumici šta su rekli, a da ne postavimo pod pitanje pa kao da ne bude da smo ispali glupi. Ovako nam je sve jasno. Mogu ja da ispadnem pamet. Hvala vam mnogo. Mogu ja da koristim tu terminologiju, ali bi vam bilo dosadno. Nemojte, molim vas, ovo nam je sve sada jasno i zvaćemo vas kad budemo imali ponovo neke nedoumice. Hvala vam mnogo na uključenju. Idemo na našu sledeću temu.